reći da me nećeš osuđivati. Ma daj, znaš da nikada ne bih, slobodno kaži. Znaš da sam ja uvek tvrdila da ljudi koji su u otvorenim vezama prosto ne vole dovoljno jedan drugog, pošto da se vole, zašto bi im bio potreban bilo ko drugi? Ali u posljednje vreme nekako sve više razmišljam o opciji da možda želim da istražujem malo van veze. Znam da to mnogi misle, ali to zapravo uopšte nije istina. Ljudima u otvorenim vezama je potrebno mnogo poverenja, komunikacije i ljubavi prema sebi, a i prema partneru. Ali by the way, šta te uopšte navelo na tu ideju? Stvarno mi je stalo do njega i volim ga i ne želim da raskinemo, ali nekako želim da probam nešto novo bez toga da uništim ovo što mi već imamo. To zvuči kao da te zanimaju poli veze, samo ne znam da li si razmišljala da li te više privlači poliamorija ili otvorena veza. A ček, šta je uopšte razlika između poliamorije i otvorene veze? Otvorena veza znači u fazonu mi smo par, ali i dalje možemo biti seksualno aktivni sa drugim ljudima, dok poliamorija uključuje i emocije prema drugim osobama. Okej, zvuči vrlo oslobađajuće, ali i zastrašujuće. Jel stvarno misliš da to može funkcioniše? Apsolutno da, ali da bi to funkcionisalo, oboje morate biti vrlo iskreni i transparentni u komunikaciji, inače sve jako brzo može postane haos. Kako da znam šta bi meni odgovaralo i kako uopšte da pričam o tome da se nekako ne protumači pogrešno? Vidiš, baš zbog toga ćemo sutra u 20 časova Sara, terapeutkinja sa Self-Nest platforme i ja držati live baš na tu temu. Pričat ćemo o tome koje sve opcije postoje u otvorenim vezama, kako da znaš šta tebi odgovara, šta ne i naravno kako da iskomuniciraš svoje želje bez ikakve tenzije ili neprijatnosti. Obavezno uskoči sutra na live i pitaj sve što si se možda do sad stidela da pitaš. Vidimo se.